Epa, ljudi, dobrodošli na još jednu školu ishrane. Vezano, samo da proverimo da li je sve online, da smo ok. Jeste, ok, live smo, cool. Ovako, dobrodošli na jednu školu ishrane. Danas ćemo da imamo jednu novu temu, dosta zanimljivu. Samo sklonimo mi ovo sve što se ovdje pojavljuje. To cool. Aha, kako se, evo, sklonili smo. Svaka čast ljudima koji su postigli rezultat ove nedelje, jer znamo da dosta ljudi pokušava da napravi neki svoj lični rezultat, gdje hoće da jednostavno promene svoj fizički izgled, ili neko čisto hoće zdravije da se hrani, neko da ima malo više energije, tako da svaka čast tim ljudima, znam da ima par njih, baš mi se hvalilo, ima jednu devojku koja je postigla, baš mi danas javila 11 cm u obimima struka, 8 cm je izgubila u bokovima, što je stvarno super, pozdrav za Kaću. Danas ćemo da imamo novu temu, to jest prvo da se vi preispitate kakva mi je nivo energije, da li spavate bolje, kakav mi je rad creva, da li imate potrebe za slatkišima, što će biti današnja tema, i kako vam stoji garderoba. Ako vam je nešto od ovoga, da kažemo, nijeste baš zadovoljni od ovih tih stvari, onda stvarno treba nešto da preduzmete po tom pitanju. Kao što sam rekao, pričamo o slatkišima, to je konkretno pričamo o šećeru. Zašto šećeru? Mislimo da je to, da kažemo, najveći problem 21. veka, zato što svuda se gura šećer, bukvalno. U čemu se nalazi šećer? Pa možemo reći skoro svuda. Znamo da postoje različite vrste šećera, neki ljudi znaju samo da kažem onaj žuti i beli šećer, ali šećer postoji stvarno u različitim oblicima i gdje se sve nalazi, tome ćemo da ukratko pričamo sve. Koliko nam je potrebno šećera i veza između šećera i prekomerne težine, koliko je to sve povezano, to ćemo danas da pričamo i krećemo lagano, jer sve to je baš usko povezano. Jedna od stvari gdje se, na primjer, nalazi dodatni šećer. Kad kažemo dodatni šećer, to znači gdje se ubacuje šećer industrijskim putem gdje ga inače ne bi bilo. Znači, to su, kao što svi znamo, negazirane napitci, tu stvarno su ogromne količine šećera, jer tamo kad se pokaže, na primjer, morate da obratite pažnju, na svakoj ambalaži piše šećer na 100 ml, ili na 100 grama. Da kažemo, primjer jedne konzerve je uglavnom oko 330 ml, to znači ako tamo ima 10 grama šećera, to znači da ćete vi popiti oko 33 grama šećera u istoj jedne konzerve. Zaslađeni cereli za doručak i dezerti. Dosta ljudi voli da me pita kao, šta misliš o musliju za doručak i to, musli, kao musli sam svuda ima dodatan šećer. I malo je nezgodan, ja nikad nisam predlagao iskreno musli za doručak kao neka zdrava ishrana ili za bilo koji deo dana, jer se gura šećer u te muslije, jer jednostavno proizvođači hrane namjerno dodaju više šećera u taj svoj musli koji nazivaju fitness, wellness, ne znam nija šta, kao god, zato što jednostavno naš zakon nije regulisan šta može da se nazove fitnessom, wellnessom ili zdravom, a tek će da dođe, tako da mnogi ti musli imaju u sebi dodatan šećer koji vama inače ne treba, čisto da bi se vi, da kažemo, zasladili i kao osjećate se bolje, istovremeno je baš ultra super slatko. Dosta soseva sadrži šećer za nepoverovati, čak i supe, keksići, kolači. Jedna od stvari koje možete sami da proverite, to je kečap. Znači, kečap sadrži više šećera nego Coca-Cola. Pa vi dobro razmislite u stvari gdje sve može da se nalazi taj šećer. Koji su izvori šećera? Postoje razni izvori šećera, ali postoje izvor, to jest šećer, beli kristalni je čist ugljeni hidrat. On se nalazi u većini biljaka, naviše u šećernoj trsci, odakle se izvlači industrijskim putem, što i sami znamo. Saharoza se dobija odvajanje šećera i šećerne repe i trske, to je kuhinski beli šećer koji se koristi u, da kažem, u ovim kako se zove, kornfleksima i raznim stvarima, tako da morate stvarno da obratite pažnju pogotovo na tu vrstu šećera.
Fruktoza je šećer koji se prirodno nalazi u voću i da kažemo to je neki oblik šećera koji je po nama mislim po nama, koji je da kažemo ima najbolji benefite za ljudsko telo i laktoza je šećer koji se nalazi u mleku. Samo znamo, znači imamo one mleka bez laktoze, ljudi su intolerantni, to vam je taj da kažemo šećer koji ljudi imaju nekada intoleranciju. Svi ovi šećeri ulaze u krv u obliku glukoze. To je oblik šećera koji naš organizam koristi za energiju. I to je ono kad kažu da ljudi mogu samo da iskoriste određenu vrstu šećera, na to se misli na glukozu. Kako organizam koristi šećer je tako što se ugljeni hidrati pretvaraju u glukozu, glukoza daje energiju, a neupotrebljiva energija se skladišti u masti. Znači, direktna veza sa mastima i ljudima koji imaju višak masti ili tako to je šećer. Jer jednostavno šećer, jednako energija, energija koja je viška, stavljamo u rezerve i to je to, to je masti. Šećeri, kao što vidimo sami, obezbeđuju telo energiju koja mu je potrebna bukvalno svakog dana. Ali kako bi održali nivo šećera u krvi, važno je konzumirati u određeno vreme i imati izbalansiranu dijetu. Trebalo bi da se izbegava hrana sa pićem sa dodatnim šećerom, ali ukoliko biste izbegavali šećer iz voća i mlečnih proizvoda, mnogo toga bi propustili. Znači, jednostavno ne priča se ovde o tome da vi treba da budete na rigoroznoj dijeti, no sugar, ono što kažu, bez uopšte šećera, nego kada da se unosi šećer, na primer, ja uvek preporučujem ljudima koji ležu uveče u 9, 10 sati, 11 najkasnije, šećer nema potrebe da se unosi posle 3 popodne. Znači, vaša koncentracija šećera koju vi treba da unesete treba da bude do 3 popodne. Zato što će se iskoristiti za nešto što ćete raditi tokom dana. Nema potrebe da vi jedete bilo kakvo voće, povrće uveče, jer taj šećer, ta energija iz tog voća koji se jede uveče, samo će otići bespotrebno u masti, jednostavno voće ne valja da se jede uveče zbog nekih drugih stvari, sad da vas tu ne davim sa time. Uglavnom, trebalo bi da se zapamti, znači šećer, treba da se fokus bude da se šećer unosi iz voća, složene da kažemo šećer o kojima smo pričali i pre, i da to bude do 3 popodne. Šećer koji možete da nađete na nalepnici proizvoda stvarno su ogromni. Kao što vidimo ovde ima spisak raznih šećera, laktoza, maltoza, sirupi ovakvi, onakvi. I kao što vidimo šećer na primjeru ima kao na primjer šećer 3 grama brown šećer. Problem je sa time što još to nije definisano koja je to vrsta šećera, da li je to iz fruktoze, da li je to iz sakoze ili gde. Znači to je onaj problem jer šećer što kažemo iz fruktoze je da kažem to je šećer iz voća i još u to je dobar šećer, a ovaj šećer druge vrste nisu baš toliko poželjni i to još nije definisano. Tako da jednostavno samim tim nekim svojim zaključcima, ako vidite da neki sok ima udeo voća preko, na primer, 60%, najverovatnije da je taj šećer dolazi iz, da kažemo, voća, ali ako je to neki, da kažemo, Coca-Cola proizvod gde nema uopšte udela voća, a ima šećer, normalno dolazimo do toga da je to industrijski šećer koji će vam jednostavno baš škoditi. Istovremeno, kukuruzni sirup je jedna stvar koju treba da možda obratite pažnju, jer kukuruzni sirup je jeftinija i najjeftinija vrsta šećera koji postoji i on se sada bukvalno svuda gura i skoro svaki sadašnji proizvod možete da prepoznate, kaže nema šećera ali ima kukuruznog sirupa. Znači to je još jeftinija varijanta zaslađivača i njega bukvalno svuda ima, to je najnovija da kažemo 21. vek zamena za šećer. Šećer i prekomerna težina su po meni iskreno usko vezani, zato što briga oko unosa šećera i dodatnih šećera koji nisu prirodni zasniva na činjenici da su to prazne kalorije. Jer šećer sam po sebi ima kalorije koje vaš organizam koristi u vidu energije, ali nema nikakvih vitamina, minerala, dijetalnih vlakana ili fitonutrijenata, što znači da vaše telo kad vi unesete šećer je i dalje gladno.
I dalje traži neke svoje stvari koje su mu potrebne, ali ima višak energije. Šta radi? Višak energije se i dalje pakuje, vi ste i dalje gladni i tako u krug. Tako da je po jedne vrste hrane i pića, na primer gazirana pića, ne mogu da vas zasite, konzumirate puno kalorija iz ovih pića, non stop ste, da kažemo, traže vam se te kalorije, ali nemate nikakvih nutritivnih stvari, znači vaše telo i dalje je gladno za nutrijentima. To jest, vaša ćelija direktno ne zna šta vi unosite, ona ne zna, ja sam popio čak Coca-Cola, nisam više gladan, ne, vaša ćelija i dalje traži vitamine, minerale, proteine i šta je sve ćelijama potrebno, aminokiseline, dok to u Coca-Coli ne postoji. Hrana koja se sadrži obično dosta šećera, torte, kolače i čokoladne štanglice, koje imaju takođe dosta masti i kalorija, i onda tako da su to neke stvari koje ljudi jednostavno eto, non stop grickaju, non stop su, da kažemo, gladni, to jest njihovo telo jednostavno šalje signale u mozgu da mu fale nutrijenti, a mi dohvatimo to što je prvo pod ruku, da kažemo te neke slatkiše koje nama da kažemo daju taj neki osjećaj sitosti trenutno i šećer iskreno direktno stvara taj osjećaj zadovoljstva zato što se luči taj jedan hormon koji šećer u stvari luči i onda mi osjećamo to neko zadovoljstvo, mislimo da smo se zasitili, a u stvari ništa nismo uradili. Najsrećniji u celoj priči su u stvari proizvođači hrane koji pokušavaju da guranjem šećera u sve i svašta stvarno zarađuju najviše para. Zašto? Zato što je šećer jednostavno najjeftinija stvar koja može da se ubaci u hranu, a to nisu proteini, vitamini, minerali, nego je šećer. Preporučuje se da dodatni šećer ne treba više da bude od 10% vaše uobičajene količine kalorija koje unosite. Što znači šta? Ako vi unosite, da kažemo, ako je vaš bazalni metabolizam otprilike oko 1500, da kažemo, kalorija, to taj bazalni metabolizam slobodno možete da pozovete osobu koja vas je pozvala ovde na ovaj info sastanak i da pitate je kako bi ja mogu da izmerim taj stav 1, 2, 3, 3, 2, 1, malo sam zabogao, da pozovete osobu koja vas je ovde pozvala i da slobodno pitate je kako bi ja mogu da izmerim svoj bazalni metabolizam, jer tu i postoji jedna specijalna vaga gde mogu da se izmere ti bazalni metabolizmi. Znači 10%, ako čovek ima, na primer, ovde navedeno, kako se zove, 120 grama za muškarce, znači bazalni metabolizam, neki 1200 kalorija dnevno, otprilike 120 grama dnevno šećera. Za žene, ako je oko 1000, 1000 ili manje bazalni metabolizam, znači do 90 grama dnevno. Ali nemojte zaboraviti da pogledate nalepnicu sa preporučenim dnevnim unosom, da bi videli hrana koji unosite odgovara dnevnom unosu. Znači to su neke stvari koje su nametnute proizvođačima, koje oni moraju da štampaju, inače to ne bi radili, jer visok sadržaj šećera je 15 grama na 100 grama proizvoda. Nizak grama šećera je 5 grama na 100 grama proizvoda. Šta to hoću da vam kažem? Znači vi kad uzmete bilo koji proizvod, ja iskreno, znači kad kupujem bilo kakav proizvod, i ako ima manje od 5 grama šećera, to smatram da kažemo da je dobro. To je da kažemo onako generalno, globalno nešto, ali stvarno pokušajte da se testirate i da nađete bilo šta u prodavnici što ima manje od 5 grama šećera. Stvarno postoje stvari, postoje sokovi koji imaju manje od 5 grama šećera, postoje iced tea, da kažemo čajevi i tako to, koji su zaslađene, imaju manje od 5 grama šećera i oni, da kažemo, su koliko toliko ok, dok sve ostalo što ima preko 15 grama šećera je ogroman sadržaj, dok vam, na primer, kao što sam rekao, kečap ima oko 14 grama šećera. Tako da i veličine porcije stvarno dosta utiču na sve to. Sada iskreno, trebalo bi da se malo, zadržat ćemo se malo na ovom slajdu zbog, da kažemo, određenog testa. Morao sam da kinem, izvinite. Test kaže, da li ste zavisni od šećera?
Evo ovako, imate tu otprilike nekoliko pitanja, desetak, i da kažemo, da li jedete slatku i masnu hranu dok se ne prejedete? To znači da li jedete dok vam ne pukne stomak? Da li osjećate glad iako ste pojeli ceo obrok? Da li možete da pojedete veliku količinu slatkiša iako niste posebno gladni? To je ono kad ljudi kažu smazao sam 300 grama, onako usput, nisam ni obratio pažnju. Da li osjećate nekad stid zbog svojih navika u ishrani? Kad se pogledate u ogledalo i kažete ono, e slone, stvarno nisi normalan. Znači, da li se nekad okrenete šećeru kad ste uznemirani ili tužni? Na to mislim kada direktno pričamo o tome kada ljudi kažu, ja nije mi nešto dan da pojedem sladoled i tako neke stvari. Kaže da kad se osjećate loše, da li je potrebno sve više i više slatkiša, da se osjećate bolje, da li često planirate da pojedete manje slatkiša, a na kraju pojedete celo pakovanje. To je onaj deo kad ljudi kažu da jednostavno uzmu, krenu po malo, parče po parče, ode celo pakovanje. Kaže, da li vam je najteže da se sustružite kad su slatkiši u pitanju, da li vam je teško da prestanete kad krenete da jedete slatkiše i grickalice. To je isto ono kad tražimo opravdanje, pa ajde kad sam me već otvorio da smažem celo pakovanje, a po navici kupujemo ono najveće od 300 grama jer smatramo da smo tu nešto uštedili. Da li vam navike u ishrani ometaju društveni život, posao i fizičke aktivnosti? Da li smatrate da je nemoguće da se pridržavate zdrave ishrane? Da li morate da pojedete nešto slatko posle ručka ili večera, da li jedete čokoladice i slatkiše u tajnosti i krijete omotače jer ne želite da vam kolege ili drugari saznaju da ste non stop sa slatkišima, da li se uvek vratite po jedno parče torte i da li postanete umorni i teški da se koncentrišete posle velikih obroka. Ako vam je na pet od ovih pitanja, ili kako da kažemo, ako vam je pola ovih pitanja potvrdno, pronašli ste u većini ovih pitanja, onda stvarno treba da se zapitate da li ste vi osoba koja nije zavisna od šećera ili jeste zavisna od šećera. Šećer stvara zavisnost kao kokain. Da li je to tačno? To je jedna, da kažemo, izjava ljudi koje dosta često se koristi. Ja iskreno smatram da je šećer i veća zavisnost od kokaina, jer je sprovedena studija na nekim pacovima gde je 20 pacova podvrnuto bilo kokainu, 20 šećeru, od pacovima sa kokainom, 10 je ispoljilo agresivnost nakon što im je ukinut kokain, a od 20 pacova koje je bilo na šećeru, 19 je ispoljilo agresivnost nakon što im je ukinut šećer, tako da eto možda se zapitate. Šećer ima isti efekat kao i neke jake droge, što je stvarno tačno, što znači da može da izazove preveliku želju za konzumacijom i opijenost, što je potrebno i lečenje od zavisnosti. Izbacivanje i smanjivanje šećera može da dovede do depresije, pa čak i poremeće u ponašanju, odnosno poremeće pažnje sa hiperaktivnošću. To vam je objavio britanski časopis za sportsku medicinu, to znači ne pričamo mi ovde i kao na krugu samo Srbije, nego to je internacionalno priznato. Naučnici su posebno zabrinuti konzumacija šećera među mlađom decom. Zašto je ovo bitno? Zato što ne postoji regulacija zdravstva što se tiče šećera. Jednostavno, industrije hrane guraju, kao što sam rekao, što više šećera u krvi, da bi se što više ljudi navlačili na tu određenu hranu. Vama bukvalno hleb sada ima šećer, da bi vam jednostavno, kao da kažemo, bio sladak. I zato se gura šećer bukvalno svuda. Zašto dosta ljudi voli McDonald's? Jer jednostavno ima dosta šećera. Po mišljenju naučnika, rafinisani šećer i droga izazivaju sličnu reakciju mozga, odnosno u oba slučaja dolazi do oslobađanja dopamina, ono što sam rekao, hormon sreće, i drugih hemikalija koji izazivaju zadovoljstvo. Jer zato ljudi koji su u nekim teškim problemima i tako nekim stvarima, da kažemo teškom životnom problemu, ili imaju neke kod žena, da kažemo mesečne cikluse, vole i jedu dosta šećera u tim periodima zato što se time oslobađa dopamin, hormon sreće, jednostavno podiže se taj
zadovoljstvo kod čoveka sa samim tim šećerom. Pošto se navikavamo na svi više i više na taj osjećaj dopamina, zadovoljstva i tako jednostavno diže nam se taj hormon sreće, potrebno su sve više i više šećera da bi se taj osjećaj povratio, što samim time možete direktno da vežete sa opijatima, to jest drogama. Saveti za smanjivanje šećera, znači pokušajte što više da unosite prirodan šećer. Pošto smo sve onako bilo crno, da kažem da malo razvrdimo ove crne teme, a prirodan šećer iz svežeg voća, trudite se da ga jedete u što većim količinama do 3 popodne. Izbegavajte sokove i zaslađene napitke, nego pokušajte da, kao što kažem, što više šećera iz voća, jer samim time smanjit ćete potrebu za sokovima, pićete, unosit ćete dosta, da kažemo, tečnosti kroz voće, konzumirajte cereale od celog zrna bez dodatnog šećera, možete da dodajete sveže voće unutra, neka vam zdrave užine budu uvek priluci, voće, povrće, integralni krekeri, jogurti sa malo masti. Ukoliko dodajete šećer, postepeno pokušajte da sami smanjujete. Znači, ako ste dodavali 4 kašike šećera u vašu kafu, krenite sa 2 da bi već sledeće energije smanjili na 1, da bi to izbacili skroz da kažem, upotrebe. Započnite dan sa zdravim doručkom, znači samo se potrudite vezano za to, zdrav doručak treba da sadrži sve što vam je potrebno, vitamine, minerale, sve što je vam bukvalno telo potrebno sa složenim šećerom, konzumirate dosta od proteina svakog dana, 5-6 manjih obroka, 2 litre vode, raznovrsno voće i povrće 5 puta dnevno, ako je moguće, vežbajte dovoljno i izbegavajte hranu sa dodatnom šećera. Znači, sad smo rekli, ako ima više od 5 grama šećera, to ne treba da bude u vašem frižideru, jer jednostavno, ako ga nemate u frižideru, nemate na polici, neće ga te pojesti. To je to. Nemojte da kupujete da bi imalo za goste, nemojte da kupujete da bi imalo za druge, za komšije, za koga god, nemate u kući i kraj, nećete ga jesti. Sljedeće nedelje bit će vežbe i sport, kako se pravilno vežbati, i stvarno ne zaboravite da ponesete olovku i papir, da zapisujete što više stvari, vodite evidenciju sve što konzumirate, hrane, pića, povedite prijatelje s tobom, ovaj link koji volimo da podelimo, slobodno pošaljite drugarima da pogledaju, zato što će ovaj video klip postati aktuelan narednih 24 sata, tako da u svakom drugu svako može da pogleda. I ako želite više da čujete detalje oko izbalansirane ishrane, dogovorite se sa osobom koja vas je pozvala da rezerviše mesto na sledećem događaju u nedelju, sad u nedelju, 2. decembra, da bi malo više čuli direktno iskustvo od ljudi koji su izbalansirali svoju ishranu. Ja sam jedan od njih, tu sam iz Beograda, nisam se predstavio odmah na početku, moje ime je Dejan, možda ste i videli na linku. Ja sam neko ko koristi proizvode već, da se vratimo na poslednje ovo, ne veze, pričaćemo dok listamo sve ove teme, ja sam neko ko koristi Herbalife ishranu već 3 godine. Zašto koristim Herbalife ishranu? Zato što jednostavno to je nešto što meni najlakše bilo za izbalansiran doručak, konzumiram zdrav šećer koji se nalazi unutra, koji je složen, i u početku sam imao, da kažem, najveći rezultat od 12 kg, lako održavam to sve, lako se sprema, treba mi 15 minuta i jednostavno lako održavam tu svoju izbalansiranu ishranu tokom celog dana. Hvala vam puno što ste pratili sve ovo, nadam se da ćete se uključiti i sledeće nedelje i da ćete podeliti ovaj link sa što više ljudi, da bi što više ljudi obavestili vezano za zdravu ishranu. Vidimo se sledeće nedelje, i to bi bilo to sa moje strane, samo da vidimo, pozdrav za sve vas i pozdrav za sve ljude koji budu gledali poslove link. Ćao, čao.